Uticaj i posledice jednog trača na živote četiri prijateljice, njihove međusobne odnose i odnos majke i ćerke, tema je predstave Priča se po gradu. Olga Odanović, Dubravka Mijatović, Anastasija Mandić i Sena Đorović nasmejale su pirotsku publiku izvođenjem ovog komada, čija se radnja pretežno odvija u jednom kozmetičkom salonu. Mislim da se ova predstava bavi jednom vrlo univerzalnom temom i tema nije nimalo lagana. Ona, ozbiljna je tema u pitanju i u pitanju je i odnos roditelja i dece. Eto, to ste mogli da vidite i u ovoj jednoj sceni između mene i Anje, odnosno majke i ćerke, koliko se roditelji danas čuju, koliko deca čuju roditelje kad im nešto savetuju, govore i tako dalje. Tako da predstava ima jednu, mogu slobodno da kažem, jednu kompleksnost i složenost i ona nije samo duhovita i to što se ljudi smeju, to je super, ali smejemo se svi zajedno tim našim problemima koje nosimo i živimo na kraju krajeva to. Ona je dosta autentična. Kaže da prvi put igra u Pirotu i da su zadovoljne reakcijama publike. Prvi put igram u Pirotu, interesantno je to, prvi put nikad nisam igrala u Pirotu i baš mi je bilo zadovoljstvo da odigram ovde predstavu. Publika je reagovala fantastično i na onim mestima koja su i očekivana, a boga mi reagovali su i na nekim mestima u predstavi gde negde čak nismo imali reakcije, ovde u Pirotu je bilo. Predstava je premijerno izvedena pre dve godine. Do sada su igrale širom regiona, a o kvalitetu govore i nagrade za ovu predstavu na festivalima. Tekst i režiju potpisuje Staša Koprivica. Ova komedija nasmeje, ali i postavlja mnoga pitanja i podstiče publiku da razmišlja o ovoj temi. Ja i dalje verujem da pozorište može da menja svet. Ako smo vi večeras, bar dvoje ljudi, uspeli da potaknemo na nešto, ako smo neku majku potakli na neko razmišljanje, da li sa svojim detetom ima pravi razgovor, da li ima strpljenja, da li ima dobru komunikaciju, mislim da smo završili posao. Olga Odanović dodaje da se njih četiri privatno dobro poznaju i da kraj predstave nije kraj ove priče. U planu je nastavak, a taj komad bi trebalo da se radi naredne godine.